Svi vi koji ste barem jednom u životu igrali Minecraft, lajkujte ovaj video. Znači, ako ovaj video ne iskida sa lajkovima, onda ne znam koji će, jel tako im padne? Šta ti kažeš? Pa tako je, nikako drugačije. Pa gdje stiš one što? Evo me, gdje stiš šta ima, kako je danas, slušaj me dobro ovako. Danas ti i ja jedemo blokove u Minecraftu. Čuj. Tako je, dobro, čujim. Ma nisam pogriješio, čovječe, vidiš li ti ovo, jel ti nešto čudno ovdje? Ma čudno je meni sve, stani. Ba šta ti je čudno? Ne, ma Impe, pa ne ide to tako kako si ti zamislio, konju jedan, ja ljudi moji budali, pa čekaj da ti objasnim međede. Lajkujte video, braćo moja, i obavezno šta bi ljudi mogli da komentaršu, da li znate kako se ovaj ovdje blog zove? Ajde da vas vidim, znači svi, pa ja vjerujem da ne znaju, ali nema veze, ajde, slušam. Nek komentaršu ovako ljudi, ako bi nekad vi voljeli da pojedete neki blog. Tako je, koji biste blog pojeli? Bravo, bravo, to je to, odlično. Uglavnom, ovo je kao neki modifikovani crafting table, kao što vidiš, Impe, razumiješ? Slušaj, pa ima slotova, dobro, imaš tu i na običnom Minecraft table, ali međutim, gledaj sad ovo. Znači, ovdje imamo s jedne strane dijamant, razumiješ? Dobro. Da li znaš možda koji je ovo ovdje blok, da te pitam? Tako je, ovdje je redstone, ovdje je lava i to je to. Znači, mi možemo da jedemo ove blokove, jel ti možeš da vjeruješ u to? Aha. Što radiš sad? Da vidi, da li ima ispod, jel? Da li ima šta je? Jel ima? Nema, jel? I meni je palo na pamet, sam da i ja siđem da vidim šta je. Ba ništa, običan crafting table, znači obična daska. Dobro, uglavnom ovdje imamo sve recepte već spremne u chestu. E sad, na koji ovu princip funkcioniše? Ovo nam je prvi chest otvori. Vidiš? O, evo šta je ovo? Slušaj, Impe, lijeva, slušaj ovako, lijeva strana nek bude tvoja, moja će biti desna. Pa, konju jedan, halo, nemoj mu udarat, nisam ni uzdo. Ovo ti je viljuška. Viljuške? Tako, pa Roki, pa čim ćeš jest, čim jedješ rukama u Minecraftu inače. Jedješ, ali ovdje si gospodin. Danas smo gospoda, Impe. Jedimo ovaj... E pa nema noža, jedi viljuškom i šut. E sad, znači, vidiš ti ovdje ove skrepove. Po kojem principu funkcionišu? Možeš uzeti skrepove. Mislim da kontam, mislim da kontam. A gledaj sad, šta kontaš? Ja, pa mi sa tim skrepovima vjerojatno moramo nešto kreftati ovdje. Tako je, tako je. E sad, pitaš da ti zašto će nam ova viljuška, jel tako? Pa znaš, što će nam viljuška? Pa viljuška nam služi, pa dobro ja da jedemo, ali osim tog, znači odi vamo, dođi vamo, prati me, molim te, jel me pratiš? Prati me fino, od vamo, znači vidi ovdje stone block, jel vidiš stone block ovdje? Vidim, ja. Pricni desni klik, pricni. Ajde, op, šta je to, šta je to, op, gledaj sad mene. E sad, sačkaj, pa sad možeš da jedeš, Impe, ali evo vidi, ne moraš biti gladan da bi pojio i gledaj, dobiješ skrep. Razumiješ? I bukvalno, mo Impe, ovo ti je jači od enchantovane jabuke, bolan, bolan. Vidim ja, šta bi se dao. Ajde, dje me udar, dje me udar da vidim nešto, ma ništa, bora, ma ništa, jedno sam mi samo ovo zlatno srce skinuo. I sad ja moram pojest 9 ovih, ja bi ja dobio skrepova da... Pa dobro, pa to bi trebalo da ozori Impeva, to bi trebalo da ozori, šta radiš? Pa onda vidim, možda vidim, znači, da to funkcioniše, da to sve pojedem, znači, kod čovjek, opa, trupa. Dobro, i? To je to, znači imam još 8 komada, taman, ajde sad ću ja to lagano, op, jedan. A što, pa jel moram ja jest to Impe? Sada ste mene zbunili. Jedemo valjda da možemo dobiti ove skrepove. Pa ja, ali kontam da imamo možda dovoljno, a? Ili? Ne znam. Ne znam, nija, evo ja jedim, znači idemo lagano. Eto ga, ja sam ovo sve ovdje, šta je? Šta je to, ba im... Šta sam dobio? Kako si to kraftuo? Jel si kraftuo, u kojim redostidom si kraftuo? Pa kako je tamo bilo u... Znači u kocku. Ja. U kocku, dobro. I šta stavim ovdje u sred? Pa jel trebam šta u sredinu da stavim? Viljušku? Impe, bolan! Pa ti si mene totalno zbunio, boraz. Pa ne trebaš nikako, samo okolo tih 9 komada i to je to, ne moraš više ništa. I to, ništa ja dobio nisam, što je najjači. Jel trebam nešto u sredini da staviš? Pa ne stvori gore, stvori, ne staviš ništa u sredini. A, pa ne znam što se nije stvorilo, ba im. Evo vidi, evo ti, evo ti šta treba da se stvori, eto. Daj vamo, da vidimo, pa kako ovo, zašto ja ne dobijem? Što je ba ovo, Impe? Da mene probaj, mene probaj. Bro, koliko sam helta skinuo? Još mi si mi dao slovne, si skinuo sam jedno, dva... A stani, jel ti možeš, ja ne mogu ovo, mislim, ne mogu ja kliknut na ovo svaki put. Čekaj. A, samo jedan može da radi, majmune, jedan. To je problem. Ne, nego treba majmune još jedan skrep u sredini. A jo, pa dobro, pa dobro, evo ga. Pa to je to. Pa ti si rekao, samo okolo staviš, ja te pitam... Mislio sam. Eto, budali, mislio si ti, jesi vidi kolja ljudi moji, vidim ja nešto nije kako treba. E sad, dobro, evi ja imam ovo čudo, tebe pogodi me jednom, pogodi me.
ajde, spreman. Ajde. Hop, hop. Oj, bura, šta je ovo bola? Nemoj više impe, ubićeš me. Hop. Dobro je, ubićeš me konju, ja budale i čovjeka. Šedemo, hoćemo dalje. Ajmo dalje, ajmo dalje. Eh, sad, nećemo, Diamond, ja idim na redstone impe, ja idim redosledom. Diamond će da bude i posljednji. Ili Diamond ili TNT, koji ti prije? Ha? Ja, iskreno Diamond. Pošto ljudi vidite i sam, znači ima TNT, ima tamo. E, ima i čak i sugar cane. E sad, znači da ja ovo napravim, ne moraš da impe jest, tebi imaš ovdje napravljeno sve. Da probam, dajim kakav ću efekat dobiti. Aha, napravljeno sve. Jaba, napravljeno je sve, samo ja međe do ovdje, znači čekaj, znači ide ovako, zaboravim ja već. Znači, gdje sad ide, koji je šta, ovdje je lever, eto ga ja napravio. Oj, pištoj, oj, pištoj, pištoj, Rocky, čekaj ba impe, ja moram stvarno da jedem buraz. Znači ja, evo, stani, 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 moram da nađem koji blok. Da pojedim, samo sekunda. Impe, ovdje ja po onaj stone, u stvari ne moram da idem po stone, evo postavit ću ovaj stone. Šta radiš ti, Impe? A? Uuuu, brate mi. Šta je to, čekaj, čekaj. Srušio sam kuću skroz. Pa, kako tako? Oooo, kako dobro! Impe! A jel tebi nešto u chatu izađe, brate? Ne možeš izgleda svaki blok da rušiš. Nego evo sad ti, pa samo cobblestone možemo da rušimo. Ali opet je dobro. Cobblestone, deep slate ili cobble deep slate ili stone. Ja, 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 dobro, pa jel to piše? A, pa evo piše, znači ljudi moji na pištolju šta i kako. Zanimljiv pištolj. Dobar, gdje da probamo, da li možemo jedan drugog da hitamo, ne možemo. A ja probao s tim, ajmo na jedan. E sad, stanim, pe. Ajmo dalje, buraz, koji ćemo, šta ti misliš, šta predlažiš? Ajde ti sugar cane, ja ću ovaj. Čekaj, čekaj, ja ću ovdje da ostavim samo ove stvari, razumiješ, znači da mi ne smetaju. E tako, evo i ovo ću da ostavim. Znači idemo lagano. Šta si ti uzdao? Ti sugar cane. A ja ću sugar cane, okej. A ja ću ovaj pa ćemo zamijeniti. Znači ljudi moji, idemo ovim redoslijedom. Dobro, jao impe, ja sam sve pokupio odavde, ali ne vezi. Šta ti izbudala, o, joj. Eh, čekaj, čekaj, sad da ja kliknem. Šta je majmune? Gle mi ruke šone. Evo ga i ja sam napravio, šta je ovo impe, neka bila jabuka. Što ti je s ruke, šta si ti Iron Man poslu? Pa šta radiš s tim? Ne znam. Čekaj da ja vidim šta je s ovim, imam, mogu da pojedim. Impe! Ovo je brzine! Ovo je buraz, sve efekte sam moguće dobio. Dođu vam, dođu do mene. Ajde. Stan tu. Ajde. Stan. Man, impe, šta si uradio ovo? Ubićeš me. Čekaj, moram ovo da pojedim sa ovim čudom. Evo, ja sam nas spasio. Jao, pa jede se, ja šta se radi, nego jede međe da jede. Impe, evo ti ova jedna jabuka. Evo tebe ovo. Daj men to, dobro. Pogod nekog drugog, nemoj mene. Neću tebe, evo na primjer njeg. Impe, ali gledaj šta je Irona, brate moj, jao ljudi, čekaj da nađem Iron Golema, Impe, da nađem ja Iron Golema. Čekaj, prvo, evo ovdje će ove konje, ajmo, op. Jabuka je znači pištanje, mislim čuj pištanje, molim. Pa ja, zvoni jabuka, di Iron Golem, evo ga, op. Eto ga, da li će da crkne, hoće sigurno. To je bio, živ bio je. Tako je, ajmo mi dalje, jao ljudi moji, ne znam i meni, ljudi, vi napišite da li je vama zanimljivo, siguran sam da jest, šta je? Ajmo napraviti soul sand, a ovo dvoje ostav za. Može, i ja sam za tu opciju, znači buraz nekakvom dijelu je to najzanimljiviji, iskreno. E sad, slučaj, ja ovo redam redosledom koji, mislim u inventori, razumijem da slučaj nešto se ne zbuni. Ajmo ovako. I sad ovo, to je to. Šta je ovo impe? Šta je ovo bilo? Šta je ovo impe? Bola po bolama. Sani, impe, odvam. Sad ćemo vidjeti. Baca se na desni klik. Pa znam da se baca, čekaj, odvam. Jao, koliko ti je health ostalo? Sad ćeš da vidiš. Ajde, pa ne moraš, možeš i sa veće udaljenosti među dijeli. Šta je? Pa ja, ja. Nemoj više, ubićeš me. Šut, moram pojest opet ovu brzu jabuku im. Ubi! Jesi gdje, ja isu čovjek kretin ljudi, imaju 100%. Impe! Pa ja u kući negdje. Vidi ga gore na terasi, neka nema veze. Ne veze, dobro, iskreno ovo je brutalna stvar, vidimo. Brutala, druga, ali vidi impe, iz dva hita ubijem villager. Dobro je konju jedan, dobro je međe da jedan moro sam ga ubi. Pa impe, bolam, halo, čet srca mi je ostalo. Dobro, ne veze, sad ove druge. Eh, ajmo mi druge. Ne znam šta mi je jače iskreno, šta je tebi do sad najjače? Šta je meni do sad najjače? Meni možda ova ruka,
i ova vila mi je ostavila utisak, onako, jabuka pozitivno. Jabuka mi je i vila, jabuka i vila. Jest i vila, mislim i jabuka, ja to hoću da kažem. Biraj, daj sad, jo, brate, ajde, slučaj, ovo ćemo zajedno, znači, idemo zajedno. Uzimaj ovo fino, znači sreda, pa ovdje diamond, gledaj ovo majke. Znači da slučajno šta ne zaboravi, jer ljudi postali smo zaboravni. Okej, vidi ovo, moraš, je skonto nešto impe. Kad klikneš gore, ništa se ne dešava na crafting table. Al kad klikneš sa strane, onda ide. Biti i već zaboravio. Evo ga, dobro. Vidim da zaboravio, dobro. Dobro, zna, i dobra je stvar što možemo da vidimo jedan drugom crafting table. E sad, joj, vidi ovo impe kako izgleda. Oj, brat. Šta je ovo? O, impe! Impe, vidi stvari! O, ljudi! Impe, bolo, ovo su OP stvari, znači OP loot. Ovo nisu OP, ovo su ma OP stvari. Pre OP, pa ja, pa to, to je to, pa ljudi, kontali smo, gledajte ovo. Impe, ja dobio pickaxe brazi, dobio mending na pickaxe, enchantovano sve. Ma ja, ne, ja šta nisam. Gledaj ovo, odijelo, ma ne, ma nije ender perlu, znači sve sam živo dobio. To je to, to je to, aj, a zna, pa stani. Pa ništa, ništa, to sam ja htio da vidim sad šta bi se desilo kad bi ja tebe udario. Stan sekunda, op, vidiš, dobijaš samo nove stvari, dobro, ne dila neki damage, i, ali znaš šta je dobro, brate, što možemo ovako da iskopamo do bedroka. Op, dobro, dobro, idemo, neću, kako ćeš to ubiti, što, baš ti izgubio koje srce? Već gubim, čuj, gubiš, dobro, ne, ja ovim pes, prvu stvar koju ću ja da uradim da bacim sve ove stvari ovdje, znači sve bacamo dole u rupu. Pojedi Irona, samo ti jedi, hamljaj u 16, ljudi, dobro ovo izgleda. E, slušaj, ako ovo radi Diamondovo čudo, razumiješ? Mene interesuje šta tek radi TNT čudo, razumiješ ti to? Pa puca, vjerovatno puca. Pa i ja kontam da puca, bura, znači sad ćemo sve da vidimo, znači ja ovo imam. Majmuna, vidi konja, vraća taj recu, već zaboravim džekaj šta ide. Dobro, odlično, e sad ljudi moji, ja prvi pravim. Aj. Ajmo, znači ovo ovdje, ti vidi kako, znači nemoj zaboraviti. Hop, i ovo ide ovdje, stik, i to je to. Ooo, vidi pištolja, vidi. Ooo, pitolja, ljudi, šta je ovo? Impe, nemoj, poginuo sam ja. Pa što spucao konjino jedno? Pa morao sam, vidi. Pa što, pa jednom sam ja. Nemoj više. Impe, bolan, nije što ja hoću. Gledaj ovo, buraz. Halo, dobro je konju, ja nemoj u mene pucaj, ja majmuna, mila majmuna. Pa Impe, šta urad smo od nakog sela, nakog lijepo sela. Od nakog sela, druže, jel moguće? Vi konja opet mene pucaj. Nisam tebe, vidimo. Ma jok, ode ja gore da vidimo rupu. Ljud, lajkujte video, braćo. Ako ovaj divi ovako uradili što smo imali. Znači, definitivno, jel sam sebe, bravo ti ga, bravo. Da, da. Jaru petneš, onate. Ne, buraz, ne ima više sela, Impe, ne postoji. E, konjino, jedna, ba jok, ko je? Dobre, vidi majmuna. 3, 4, sad, op. Ne, ti definitivno, konj. Nisam teo. Pa ne, nemoj pucat, međete, nisi ti, jes ti, jes ti. Pa, ne, pao si, znači, udario si, nisam teo. Dobro, ne, vesi, ljudi, ja stvarno ne znam, znači, i ovo je prejak. Ajde zdravo ljudino. To je to. Od sela ljudi ostale su ovdje. Ovi možda 4 kuće. Koliko je već? 1, 2, ne 1, 2, 3, oko 5 kuće je ostalo. To je to. Ovo je raspad sistema im padne. Eto, e sad, šta bi ti prije odabro od ovog? Da moraš samo jedan da odabereš item. Da moram samo jedan item. Znači od ovih koji smo pravili. Mislim blok. Diamond block. Znači diamond block bio, dobro? Ljudi, ja bi iskreno diamond block, jer dobiješ OP stvari, ali i ovaj TNT mi je jak. Mada i jabuka je jaka. Predobar je, ali moraš pratiti diamond. Jes, ljudi. Znači moš šta hoš. Tako je, braćo. Ja se nadam da ste vi uživali u ovom videu. To je to što se tiče ovog video zapisala. Jes, daj vam, bac vam to. Jaj, gledaj ovo, buraz. Nadam se, ej, ma šta ti je, Rocky? Šta ti je? Znači, to je ovo, nije vila Impe. Vile su drugačije izgledaju vile. Ne, nije vila. To je ovaj, kako se zove, ba ljudi, kako se zove? Ma, kosa, bravo, kosa, ti vila. Ljudi, posjeti Impetov kanal i to je to. Aj zdravo, boj.